Ja u nas opet i evo sad snimam Roblox. Evo snimam ovu. Tako da ako vam se svidi, like da video. Ok, dobili smo common. Evo ga, otvaramo 3 i common. Common. Pa ljudi, ja nemam sreće. Samo common. Evo ga, rare. Opet rare, nikako da dobijem epic, to nije sreća. Ajde, dosta smo otvarali. Evo ga da mi ubacim. Da napravim moj zlatni. Ne može. Sada daj da izbacimo. Evo. Daj da uzmemo ovo. Evo ga neki svetovi. Ajmo ovaj. Ja kupujem ovako i evo imam još malo po milion gema. Evo ga, sa ovdje možemo, nećemo to, da imamo kod ponude imamo. Za jedan bilion gema dobijet ćemo napitak. Nećemo da kupujemo ništa ovdje. Evo mi. Ajde. Evo, ovdje ću idem. I evo ga i ovdje ima petovi. Za. Evo, ovdje su skupi. Eto, mi ne možemo ništa da kupimo. Možda ovaj. Ovaj za Robuxi, tako da. Ništa za sad ne može kupimo. Sad, možemo li u neki drugi svet da idemo? Ovi šta ovdje imamo? Sad iskupujem. Evo ga, daj da kupimo. Thank you.
água. Bom. Bom, épico. Bom. Мама мне била Клара, подарок, это, и ты благодаришь маму и Али, и тот видео.